I evo nas ljudi u trećoj epizodi Dungeon Nightmares. Pozdrav. Da ne odugovlačim puno, krećemo odmah. Keep moving, they know where you are. Kaže da nastavimo da se pomeramo, to jest da se non stop pomeramo jer znaju gdje smo. Dobro. A ćemo da vidimo koliko znaju. We are always watching. Uvijek nas gledaju. Gdje me gledate? Nema tu nigdje kamere da me gledate. Šta priča? Daj, što daj? Ovo pre nije bilo. Dobre, don't stare at me. Šta pričaš? Ne starujem na tebe, si normalan. Ne starujem. Don't stare at me, inače znači da ne plenemo tog nekoga. Ajde idemo ovamo. Odvikao sam se. Strašno je. Ovi zidovi kao da su malo drugačiji. To se to meni čini. Da. Za ovo sam bio spreman. Da idem. Nisam trebao tuda. Dobro, sve je cool. Sve je cool. Treća noć. Ali već vidim da će biti jako strašno. Jako strašno. Da mi ovo upalimo. Sve cool, nema ništa, nemoj. Dobro, papir. Day 16, Mary was talking during the night, who was she talking to? Mary je pričala tokom noći, sa kim je pričala? Save yourself. Spasi se. What the fuck? Gdje sam ja? Neću da gledam. Ovo nikako nije bilo pre, Neću da trčim, da znam da će mi nešto iskočiti, pa ovo mora da se... Ovo je već... Neko otvara vrata tamo. Neko tamo otvori vrata. Neću da idem na ovo. Mrš! A opet sam šutno nogom, ne mogu da verujem. Juče sam baš odvalio nogu, imam modricu na nozi. Ovo dolazi, ovo mene vija. Nešto vija. Tu sam bio. Ali ovo je sad baš strašno. Kako neko baš napravio jednostavnu igru, a toliko strašno. Nevjerovatno. Marš... Znao sam, pomerio se. Pao je. Dobro. Glupi kostur. To evo je knjiga. To našli smo već knjigu. Artefakt. Sad samo trebamo exit da nađemo. Ne, tamo sam bio vamo, treba da idem. Dobro.
Samo da me opet ne baci u onu sobu horora. Ono je bilo baš odvratno. Treća noć je baš strašna, ali ovo... Prva i druga, ono, ok, da, prva je bila strašna, jer prvi put sve druga je bila ista skoro, tako da... A treća noć... Šta će biti u sedmoj, baš me zanima. Evo, ovdje je bilo super kad je bio exit, odmah da izađem, da ne razmišljam. A nešto kao da mi udarilo. Neko kuće cvili. Šta je to? Za Ćoškova zna da iskoči nešto. Na to moram da se spremim. That is only the beginning. Smrt je samo početak. Day 50. Mary is starting to get sick. We must find a way out. 15. dan. Mary počinje da se razboljeva. Moramo da nađemo izlaz napolje. We now belong to them. Sada pripadam njima. Ko je Mary? Mary je garant ona što me vija. Ona je zombi likuša. Dobro, neko vrišti tu. Ovo mi najgore kad se isključuje ovaj zvuk. Day 20. I will try that room tonight. What is... Nisam vidio. Pokušat ću tu sobu večeras. Šta je, ne znam nije šta. Nisam mogu kad me na glupača istripao. Ajmo, samo hrabro. Sve je cool, boli nas dupe. A šta može realno da mi se desi? Ne može ništa da mi se desi, mogu malo... Mrš! Glupi kostur, bre. E, vidiš, ovu sobu sam preskočio. To ne znam. Fuck! Me usrala je, jebote. Trči, idiote. Trči! Brže, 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 brže. Što se čuje glasnije? Što se čuje glasnije? Ovdje je ona slika što zuji. Gdje da idem? Aj, otišao sam u Đorsakak. Nemam gdje da idem. Gdje sam? Dobre. Smiruje se. A sam se usrao. Ja ne znam da može ovdje da se umre, da li mogu da me pobede nekako. Ću pizdu materi, nemoj tu je. Otvori vrata. Preživjet ću. Mrš! Mrš, glupi kosture. Gdje ide? Vam. Ajde, brže! Sav se znojim, nije mi dobro. Opet sam šutnuo nogu u onu istu. Kao i juče, sad me već jako boli. Mrš! Ne može ovoliko horora da bude. Ovo je previše. Ovo je baš previše. Daj vidimo tu sobu. Nismo još bili. Kako bi bilo super da tu bude exit. Nije sigurno. Ovdje će mi nešto iskočiti.
No one ever leaves this place. Niko ne izađe iz ovog mesta. Ja ću da izađem, to sam rekao i u prvoj epizodi. I izašao sam. Prvu noć sam preživao i drugu noć sam preživao. Ali sad, treća noć, ovo već nije zdravo. Sve mi se čini da ću četvrtu noć morati sa nekim da igram. Onda nije interesantno. Ovo baš nije zdravo, ajde vidimo ovamo. Kad smo već tu. Nema ništa, sve cool. Daj mi sveću, imamo masu sveća. A ili gore piše press B to blow, to je kao da dunem sveću. Ako je dunem, ne znam zašto bi duvao sveću, možda se nekad moram da se sakrijem. Moram da je ugasim. Tu mi neće odgovarati. Znači najbolje tu da povije, ovaj deo sam preskočio levo, ono sobu jedno. Sam ovdje bio, ovdje sam bio, da. Zato je i otvoreno. Ovdje nisam bio. Tamo neko cvili, brate. Ja ću se zatvorim lepo tebi vrata, ne brini se. Neću da ulazim tamo. Palimo jednu sveću. Sve se stišalo, sad će nešto da mi iskoči. Iten's here, šta je Iten's here? Mrš! Kao ovdje se izvuče. Nešto sam čuo tamo. Koliko meni nije dobro. Koliko meni nije dobro zapravo. Tamo je kostor, ovo da ga vidimo. Mrš! Tamo neću da idem. Izlazi ni 100%. A ovdje će biti neka hororčina. Dobro, nema ništa, odlično. Ništa nije uplašilo. Neko šeta iza mene. A ovo je dug hodnik, znači. Morat ću noge da vežem za stolicu, koliko sam ih išao to nije mi dobro. To, evo ga exit, evo ga, trči. Idemo! Ovaj nivo je bio jako težak. Ovaj nivo je bio težak, skoro sam umro, moglo me ono ubiti, sigurno možeš da umreš u igri. Ali ja još nisam umro. To je zato što sam pro, znam. You woke up in 12:42. Probudio sam se u 12:42. Bala me dupe šta sam našao. Našao sam sve što je bitno, artifact found, to je ono što je bitno da pređem. You can't escape the next time. To jest you can't escape next time. Ne mogu da pobegnem sljedeći put. To ćemo da vidimo. To uvijek kažete, pa uvijek pobegnem. Night 4 awaits, čeka nas četvrta noć, to će biti u sljedećem videu, u sljedećoj epizodi. Hvala ljudi što ste gledali, pozdrav.